Zdravo Aleksandar, dobrodošao u ADV ovdje u Zadar u Hrvatskoj. Kako se sočešaš ispred prvog skoka? Super, iskreno, malo mi je avion mali, ali bit će to okej. Šta imaš reći ekipi koja gleda ovaj video? Pa, ne znam, treba da probate, ima ti da kažem kad sletim. To je to. Ali mislim da treba probati, jel? Vidimo se gore. Svoj prvi tandem skok, evo ruka. Svaka čast. Uletali smo slobodno po ptice. Bilo je mnogo, ovo je to. Sad smo biti put. Meni je... To ne može... Samo plaž. Ajde, ljudi, hvala vam puno.